Pratite dan uživo. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević čestitao je danas svim učenicima, posebno prvacima i preškolcima, početak nove školske godine i tom prilikom istakao da su sve škole u Srbiji spremne za početak nove školske godine. A da li su sve škole spremne, pitaću Jasnu Janković iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Pre svega, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Nadam se da se dobro čujemo. Ja vas dobro imali smo neke smetnje. Ja vas dobro čujem. Nadam se da vas tako čuju naši gledalci. Evo, interesuje me, kakvi su vaši utisci ovog prvog dana škole? Da, imali smo veoma burnu pripremu za ovaj prvi dan. Poznato je da je Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije želela da se ovaj prvi dan odloži za 15 dana, jer smo smatrali da nismo spremni za ulazak u učionice i da ni tehnički, ni tista dovoljno osoba ulazimo u novu školsku godinu. Ali eto, bi šta bi, svakako treba poželeti sreću onima koji će biti u školama kao đaci, kao roditelji, kao nastavnici. Da li su škole spremne? Nisu. Sve to što se priča i škole u koje ide ministar prosvete, drago mi je što je pomenuo predškolce, zato što nekako i dalje krug dvojke Beograda pokušava da se nametne kao nekakav reper za škole u Srbiji, što nije tačno. Kakva je ono situacija u Srbiji? Kada kažete da škole nisu spremne, na osnovu čega to tvrdite? Šta je to ono, vi ste sada pomenuli i govorite o Beogradu, međutim kakva je situacija u Srbiji? Kad kažem da škole nisu spremne, prvo, škole su imale izuzetno kratko vreme da se pripreme, jer znamo da je 11. avgusta tek krizni štab doneo mere, pa su tek posle nekoliko dana mere dobijale škole, pa je svaka škola mogla da na osnovu svojih nekakvih statistika organizuje nastavu. Sada nemamo dovoljno ni sredstava za dezinfekciju, ili ih imamo, ali za neki određeni period. Mnoge lokalne samouprave, koliko god da žele da pomognu školama, a lokalne samouprave treba da plate sredstva za dezinfekciju, maske za nastavnike, vizire eventualno, ali toga je jako malo, nemaju dovoljno sredstava za to. Tako da to je prebačeno što na direktore, što na lokalne samouprave. A ono što svakako treba istaći, to je da su, čini mi se, najveći problemi upravo kod predškolaca. A evo zašto. Taj nulti razred, koji tako je obavezan predškolski program, se u mnogim gradovima odvija u okviru vrtića. Vrtići imaju potpuno drugačiji način organizacije od škola. I tako postoji jedan vrtić u Kraljevu koji ima dve vaspitačice za predškolski program. Jedna vaspitačica ima 40 dece, a druga ima 36. I sad, naravno, postavlja se pitanje kako je to moguće. Ne znam, tako je, kako je. Dakle, predškolci nisu dobili jasna uputstva, uprkos tome što se ministar hvalio kako je sve to završio. Dakle, ne, predškolci ne znaju još uvek šta da rade i da li da se ponašaju prema školskim pravilima ili prema pravilima u vrtićima. To podhitno mora da se reši. Šta vam kažu nastavnici koji su takođe danas dočekali i đake prvake i druge učenike drugih razreda? Šta oni kažu? Koliko su ispoštovane mere koje je trebalo da budu ispoštovane, odnosno da đaci dolaze sa maskama, i koliko su škole u tom nekom epidemiološkom smislu spremne? Ono što su moje koleginice i kolege danas rekle, željne svojih učenika, jesu pohvale na račun učenika. Učenici su toliko danas bili ozbiljni, toliko su bili pažljivi, toliko su se trudili da drže fizičku distancu, mada je vrlo teško u tim mlađim godinama i malim tim razredima to objasniti, da su svi bili oduševljeni. U stvari su nekako svi mislili da su danas pravi pobednici naši đaci, i to neka bude jedan lep utisak današnjeg dana. Ono što jeste problema, čini mi se da smo na to upozoravali, jako je teško govoriti glasno kroz masku, i to satima,
tu su već nastali problemi, gušenja, nedostatak vazduha, pogotovo vrućina je, zatvoren je prostor, mislim, da kažemo zatvoren, otvoren, ali prostor je, naravno, unutra su svi. Ono što je posebno danas primećeno, to niko nije ni obratio pažnju, prosto znate, tek kad uđete u sve ovo možete da vidite kakve će se problemi raditi. Kako će se strani jezik predavati sa maskom? To je, recimo, danas su moje kolege i koleginice koje predaju strani jezik ostale zaprepašćene, jer u stvari đaci njih ne čuju dobro, ne čuju te glasove koje treba da čuju. To ne znam kako će ići. Da li ćemo možda nabavljati vizire i ko će to nabavljati, s obzirom da danas nisu sve škole imale maske. Kruševac nije imao maske, ali je lokalna samouprava rekla da ima novca do kraja septembra da opskrbi škole. Danas to nije stiglo, ali nadamo se da će stići. Čačak čekaju do petka. Beograd, škole su se snalazile ovako ili onako. Uglavnom je različita situacija po Srbiji. E sad, epidemiolog Predrag Kon je izjavio jutro za televiziju N1 da je rizik u školama sveden na najmanju moguću meru. Da li se vi slažete sa tim? Ja ne bih mogla da protivrečim lekaru koji ima tolike, naravno, specijalizacije i toliko iskustvo. Ono što i gde je krizni štab pogrešio, to je što nije konsultovao nastavnike koji rade u školama. Dakle, ja ne mogu da kažem da li je sad to rizično ili manje ili više. To je ipak procena kriznog štaba. Ali to što, na što smo mi upozoravali, to sigurno jeste i bit će problem. A znamo šta je to. Mala kvadratura, veliki broj đaka, vrlo je teško podeliti grupe. Da ne pričamo o tome da se danas, naravno, desilo od prvog do četvrtog razreda kad su podeljena odeljenja. Znate, simpatija je u drugoj grupi. Dakle, od takvih stvari simpatija je u drugoj grupi do toga da ćemo imati još veće probleme možda nego što smo i mislili. Da li je prosto nastavnicima jasna procedura ukoliko neko sumnja da ima koronu, da li je to nastavnik, da li je to neko od učenika, da li su vam prosto te stvari negde dobro objašnjene pred sam početak školske godine? Znate kako, teorija je jedno, a praksa je drugo. Teorija kaže imat ćemo jednu učionicu koja će se zvati COVID učionica, ona će biti očišćena, u njoj će se naći nastavnik koji osjeća simptome, u njoj će se naći dete koje osjeća simptome, sa detetom će biti nastavnik koji je tog momenta bio na času ili neko od pomoćnog osoblja, nekako će se sve to rešiti i onda će se to prepustiti Zavodu za javno zdravlje. To čini mi se da sam razumela da je i doktor Kon o tome tako govorio. Nijednog momenta nije rečeno šta ćemo sa onima sa kojima je dete bilo u kontaktu, sa kojima je nastavnik bio u kontaktu. To ja nisam do sada čula. Imali smo mi te situacije, ne mi u školi, nego imali smo od marta do maja, tako, mislim, mi u školi nismo mogli da imamo jer nismo bili na nastavi u tradicionalnom smislu, ali sada se postavlja pitanje, zaista veliko pitanje, ako imate i 15 učenika, a jedan od 15 ima nekakve simptome, šta uraditi sa ostatkom i šta uraditi sa svim nastavnicima koji su bili u kontaktu ili sa učiteljima ili učiteljem ili vaspitačem ili vaspitačicom. I tako to mislim ostaje i dalje nerazjašnjeno bez obzira što oni kažu da je sve jasno. Nije jasno. Da li su u tom slučaju nastavnici plaše? Na kome je odgovornost ukoliko neko možda nešto ne primeti? Da li osjećate veliku vrstu odgovornosti u tom slučaju? Pritisak je veliki pred svaki 1. septembar. Dakle, tradicionalan 1. septembar je uvek pun nekakvog stresa. Što se tiče Unije sindikata prosvetnih radnika, to je uvek dan kada mi upozoravamo na velike probleme koje prosveta ima, ali ove godine je to sve drugačije i čini mi se da je taj stres još veći zato što je odgovornost na školama
praktično Ministarstvo prosvete i Vlada Republike Srbije nisu ni za šta odgovorni. Znači, za materijalna davanja, maske, dezinfekciona sredstva, to je lokalna samouprava. Za organizaciju rada škole, to je direktor i naravno svaki nastavnik. Tako da, eto, svi su u ovoj zemlji odgovorni, čak i onaj mali prvak koji je danas krenuo prvi put, ušao u školu, više nego ministar prosvete. Da, osjeća se pritisak, ali nastavnici su nekako obučeni da osjećaju taj pritisak i da se bore sa njim i nadam se samo da ćemo izdržati što duže u ovakvim rovitim epidemiološkim uslovima. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i što ste ove svoje prve utiske podelili sa našim gledaocima. Hvala vam, svako dobro.